Jel možete se sidjeti, a možete tamo sigurno napraviti. Možete. Niste htjeli to toliko da se dobro. Ja, baš kad se najdemo ćemo ići malo. Kažemo da ne radi to. Nemoj, će da stane neko. On pravi trafik. Ovi koliko si imati mesta stanje. Ako ustane malo se vidi još nešto. Sad mi praviš kuli? Dobro, to je. Ja sam odglumio. Ja. Dobro.